Planinarski klub Povlen, do sada ste, odnosno njihove aktivnosti, do sada ste mogli da ispratite kod nas i kroz promenadu i kroz ostale priloge u Gradskoj. Ono što je nama bilo jako važno jeste da vidimo kako sve to funkcioniše u ovom periodu, odnosno u proteklih godinu dana kada nam se svima život negde promenio. Ono što je jako dobro jeste da što se tiče članova i što se tiče zapravo broja ljudi koji su pristupili klubu i koji redovno odlaze na pešačenje ili planinarenje se nije drastično promenio. Prosto ljudi su negde shvatili koliko priroda daje i da na kraju ta blagodat treba da se iskoristi. U svakom slučaju, ono što je dobro jeste da su neki koji to nikada nisu radili, promenili tu naviku i rešili da urade nešto za sebe, odnosno da pristupe, da se zdravo hrane, zdravo žive, da pešače i tome slično. Međutim, šta se sada dešava u tom smislu, šta se dešava za plan i program tih akcija koji se održavaju svakog meseca, svake nedelje, ostaje nam da vidimo. Mi u našem planu i programu za 2021. imamo svaki vikend akciju, subota, nedelja, a nekad se desi da imamo i vanredno i preko vikenda. Naravno, sve u skladu sa ovim okolnostima, mi imamo preventivne mere i trudimo se da ispoštujemo svoj plan. Te republičke akcije koje se organizuju, evo sad smo imali jednu divnu akciju prošli vikend i možemo se pohvalimo, imali smo 20 takmičara u trekking lizi, to je u Subotici na Paliću, odnosno Trest, jedno jezero na Paliću, i mi smo tu vrlo vidan rezultat osvojili i momak jedan naš, Ognjen Vičentić, je drugo mesto osvojio. Eto. Tako da, eto, bio je još zaključavanje, a naši su otišli. Sledeći vikend opet imamo i sve naredne vikende, imamo i sve u skladu sa pandemijom. Znači, mi planinarimo, jer planinarenje je zdrav sport. Mi smo na polju, držimo odstojanje, tako da je naša godina ova puna planova i da budemo zdravi, to će biti sve kako treba. Ono što ja želim da, kako kažem, ne samo planinari, nego pešaci, naši građani, poruka nas planinara, ne moraju oni biti planinari da idu ne znam gde, mada smo i imamo fenomenalne planine, Venac Valjevskih planina je jedan od najlepših u Srbiji. Ja to iz duše i srca promovišem. Ali iskoristite, evo mi smo sada na ovom mestu, na park na Jadru. Ovo je deo staze ljubavi. Vi znate da 6. godina ove godine mi kao planinarski klub Povlen imamo, među prvima smo to u Srbiji, napravili staze ljubavi, staze sreće i staze zdravlja. I ova staza ljubavi je, mogu da idu i deca i stariji i kogod i da uživaju samo tako, a nadam se da će se još neki sadržaj ovde popraviti, da budu neke klupe sa srcem, kao što i jeste ljubav, da će biti finih prijateljstava i ljubavi na tim klupama, da ćemo staviti neke poruke, pesme, desanke, maksimum, ne znam već. Neko osmisle mladi šta to se njima sviđa, pa neka predlože gradu i sigurno će to biti prelepo, jest. Zanima me kada je planinarenje, odnosno kada su grupe u pitanju, da li postoji oni koji su odustali u tom nekom smislu iz straha i da li su se vaše grupe kada krenete smanjile brojčano? Pa da vam kažem, ima toga. Ima ljudi koji su prosto preventivno da ne bi možda u prevozu, iako mi to sve, ima ih takvih, ali to je mali broj. E sada, što je nas, da kažem, mi smo jedno vreme i zatvorili dom gore na Povlenu. To je toliko bilo veliko interesovanje, ali jednostavno nismo hteli da rizikujemo. Dolazili su iz Vojvodine, oni su molili da uđu, mislim da vam ne pričam, ali mi smo u skladu sa tim, što smo se vrlo iznenadili da ljudi tako iz daleka dođu i da nemaju nikakav strah da će dobiti neku, ajde da kažem, koronu, da je ne pominjem, ali osjeća se svakako. I vrlo je veliko interesovanje, mi smo dosta njih odbili da ne dolaze u naš planinarski dom, baš u prošlih nekoliko meseci, mada je Povlen prelep sada. Eto, ako imate priliku, puno snega, ne samo Povlen i Divčibar, sve planine, puno snega, prava zimska bajka i čarolija. Recimo, imamo te neke možda nagoveštaje da će u maju i junu stanje biti bolje, odnosno svakako kad dođe sunce, kad dođe uskoro, već je proleće i počelo.
da li ćete u tom slučaju imati neke veće akcije ili ćete se držati ipak ovoga kao do sada? Pa mi imamo svoj plan koji je vrlo onako ambiciozan. Nismo mi njega nešto, jesmo ga malo korigovali za inostranstvo, to jesmo. Inače smo stavili sve značajne akcije koje, kako da vam kažem, su priznate u kalendaru, jer mi imamo to osiguranje koje važi samo u slučaju naših planiranih akcija. Mi smo to prijavili Planinarskom savezu Srbije i naš plan je, da kažem, usvojen i na upravnom odboru, a ono što je, kažem, mnogo lepo za ovu godinu i mi ćemo sigurno, ako tu imati jednu divnu akciju i za nas i za građane, nama je ove godine punoletstvo kluba. 18. rođendan je bio 17. marta i trebalo je i skupštinu da održimo, ali smo je pomerili baš kad se prolepša vreme i da to odradimo na otvorenom. I to ćemo, da kažemo, da će Bog april, maj uraditi. Kad bude bilo lepo vreme, pozvaćemo i vas svakako. Eto.